Pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje i ljudi dobrodošli u novi klip i ljudi moji, danas igramo GTA 5. To vraćam! I danas ćemo da nabuđimo novi auto koji je izašao u ovom novom update-u. U tom novom update-u je izašla alfica, ne znam koji model, iskreno ne znam, ja mislim da je nešto najnovije. Tako da mi ćemo sad idemo da nabuđimo, zato što su mi svi u prošloj epizodi rekli da je predobra. Ona je, kao što možete da vidite, koštala 1.700.000 dolara, zove se Komoda Auto, mislim ono razum. Uglavnom, koštala je 1.700.000, ako želite trade price morat ćete da završite Diamond Heist, to je Diamond Casino Heist, da bi je dobili, i to kao lider, da bi dobili 1.200.000 dolara, kako se zove, trade price, ali ako, mislim ono, ako imate 1.300.000, imat ćete 1.700.000, tako da, ovo je taj auto koji ćemo mi danas da buđimo. Ja sam je ovdje kupio, ljudi moji, u beloj boji, i ona je već ovdje kod mene, tako da ja ću sada da idem kod mehanika, lepo da sednem u nju, da upalimo taj prelepi auto, okej, previše vuče. Ja ne znam, ljudi, da li vi želite da mi radimo one misije u arcade-u, znači ono za Diamond Heist. Ako želite te misije, vidite, bacite jedan ogroman like, mi idemo sad kod mehanika. E sad, ovo vrijeme je kišno, tako da nije vrijeme za testiranje automobila. Ono, ide brzo, brate, kočnice su jako loše, ono. Koči, brate, pola sata, znači ja ne mogu. Daj Bože da ima fazon level 58 za kočnicu ovdje. Lampadati, Komoda. Lampadati, Komoda. Alfica, Komodica, okej? Okay? Ok, idemo ovako, armor, znači prvo armor, moramo da nabuđemo do kraja, to je 50.000 dolara. Onda, također, race brakes, daj Bože da će bolje da koči, pošto braking iz nekog razloga je jako loš. Bumper i front bumper, ok, ajmo da vidimo kako možemo da nabuđemo front bumper, ohohohoho. Jako dobro, ovo jako lijepo izgleda. Ovo mi se jako sviđa, ali ne želim sa ovim, bolje mi ovako, evo ovo, carbon bolt on. Street splitter, ne sviđa mi se zbog ovog, ovo za, ne znam, nije zašto je to, ali ono, znate kao, ne volim, kao prednja kukica izgleda, pozadi tebra, Carbon, a? Carbon ćemo ovo stavimo, brate, kako dobro izgleda pozadi, gledajte ovo, ima ovo sa strane kao, kao neke škrge, brate, ovo diše pod vodom. Okej, 33.000 dolara za motor, exhaust, dual. Ujebote život ga ovo jebote, what the fuck je ovaj? Okej, ovo izgleda lepo, ovo izgleda lepo, ovo izgleda neproporcionalno, ja ne znam ko će ovo da stavi. Ovo, ne, ovo je najlepše, tako da stavit ćemo ovo, 10.000 dolara jebeno vredi. Hood, ajmo imamo ko je najjači vama, okej, ovo je najjači hood, stavit ćemo, brate, carbon hood, 15.000, koliko sam dao. Okej, to je super, headlights, xenon, naravno. Imam osjećaj da će da izgleda jako dobro, tako da stavit ću joj i neki neon kit na kraju ako joj stoji. Ali dajmo da vidimo, ok, ovo je sad sve za trke. Ujebote, ovo nije za trke, ovo je stvarno tako. Ah, ima sa strane ove, ova sranja reklame. Ovo mi se ne sviđa, vrate, kad ima sa strane te reklame. Što su joj to uradili? Ali jako lijepo izgleda. Jako lijepo izgleda, ljudi. Ali neću da stavim ništa, mislim, vidjet ću stavim. Mirrors, znači imamo obično, imamo carbon, carbon naravno, 1.500 dolara. Mudguards, ok, stavit ćemo black. Idemo dalje, plate, naravno muđa. I također yellow on black. Super. Respray, primary color. Ne znam da li da radimo sad respray, evo prvo roof. Ok, šta je ovo? Ovo je lijepo. Ovo je lijepo, stavit ćemo ovaj carbon. Brate, ja sam uradio carbon, bukvalno. Carbon skirts, ok, moramo da radimo carbon, brate, sve je carbon, 22.000 dolara košta. Ok, spoiler, jako lijepo izgledaju svi, ali, brate, ovaj posljednji je po meni najjači, tako da stavit ćemo njega, brate. Ne, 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 secondary, carbon, carbon, izvinjavam se, upotrošio sam 31.000, pa 30.000. Ja imam para na bacanje, bukvalno. Suspension, naravno, spustit ćemo je, sad izgleda namršteno. Transmission, bam. Stavili smo to, turbo tuning naravno, i wheels, wheel type, stavit ćemo mu sport, da stavimo chrome, stavit ćemo chrome i stavit ćemo neke jako dobre, brate, ono. U stvari nećemo chrome, brate, stavit ćemo standard neke. A? Stavimo standard neke pa da ih ofarbamo, to nije loše. Stavit ćemo ove, ovako, i onda ćemo da ih farbamo. Naspram auto, ok, limo ovo i to je to, tako, nemamo više šta, ok, sad samo da stavimo, znači, boju, primary color i sad da vidimo šta ćemo stavimo od boja.
mat crna, brate, izgleda brutalno. E, ali ja želim nešto skroz drugačije s ovim autom, tako da ja ću da joj stavim pink. Da, sigurno ćete da me hejtujete sad, ali meni trne jaje, ja stavljam jebeni hot pink, jer ovo izgleda brutalno. Holy fuck, hot pink. I onda, wheel color ćemo da stavimo isto u hot pink. Brate, ja ne znam zašto, ali hot pink, jednostavno, ta boja. Ne znam zašto, brate, izgleda brutalno, ne kapiram šta ovo znači. Ali bukvalno izgleda prejako, tako da ovo je taj novi auto. Samo OG fanovi će da znaju za Game Mobile kada je izašao GTA 5. Tako da ljudi moji, nova verzija Game Mobile je ovdje i ovako izgleda. Holy fuck! Ljudi moji, ovo izgleda ujebote život. Nisam je stavio ona svetla dole zato što tebra danje neće da se vide, tako da neću ni da se mučim da stavljam, ali ovaj auto izgleda toliko lepo, ovaj auto je toliko prelep, ja ne znam, od pozadi svaki auto ovako da izgleda, ja bih bio jebeno presrećan. Ovo je strašno koliko dobro izgleda. Ovo sa strane, ove škrige i dodaju takvu lepotu da to nije normalno. Tako da ljudi moji, ovo je auto koji fazon košta preko 2 miliona dolara da ga nabuđite i sve. I da li vredi, jebeno ne vredi, ali je prelep. I ako želite da ga imate u vašoj kolekciji, ovo je možda čak jedan od najlepših auta za buđenje u GTA 5. I jako je prelep, brate. Jako lepo izgleda i jako izgleda ono kao za street race. Ono. Jednostavno, mnogo dobro izgleda kao za street race. Sve oko ovog auta vrišti jebeni street race, ja ne znam. Jako mi se sviđa, ljudi moji, ovaj auto, tako da to je taj novi auto, ljudi moji. U hot pink boji. Jako dobro izgleda, tako da ja se nadam da ste uživali i nadam se da vam se svidio ovaj klip. Meni se jako sviđa auto. Jebeno brutalno izgleda. Ja ne znam šta više da dodam, brate, za ovaj auto. Ovaj auto je prelep. Jedino šta bih mogao da mu dodam jeste ovako jedan. Mogu da mu dodam jedan ovako. Mogu da mu stavim jedan ovdje na haubu. Nisam na haubu. Jedan ovako, ostavlja brina, auto je to, jedan tako, jedan ovdje, jedan ćemo ovdje sa strane ovako, ja mislim da je to cool, jedan ćemo na krov da mu stavimo, e tako, ja mislim da je to super. Ćao Alfice, vidimo se. Mislim da će morati na popravku. Hvala na gledanju, veliki pozdrav, rapa, pa, peace.